našim gošćom. Htjela sam da vas podsjetim da se naša godišnja konferencija Bezbednost i odgovornost bliži i da će uslov za učešće u konferenciji biti članstvo u našem centru. Tako da vas pozivam da se učlanite, tako što ćete otići na naš sajt i kliknuti u odeljak članarina. Mi ćemo vam poslati člansku kartu koja će vam biti potrebna na ulazu u konferenciju, a prijave za konferenciju otvorit će se 26. septembra, tako da ukoliko želite da učestvujete, a imat ćemo odlične goste, ja vas pozivam da se što pre učlanite i da krenemo svi zajedno da se radujemo ovogodišnjoj konferenciji. A sada da pređemo na razgovor. Ćao! Ćao. Kako si? Moram ti priznati, dobro. Ovo je moj prvi podcast, ne bih verovala, i jako se radujem da ćemo da pričamo i na neke važne teme i na neke teme koje će nam biti ovako zabavne s druge strane. Jer što ti kažeš, ja uvijek imam neku anegdotu na sve što pričamo, jer volim da povežem nekako sa praktičnim primjerima i baš se radujem razgovoru s tobom. E pa, to je ono što kad sam te upoznala, što sam prvo kod tebe vidjela, te životne priče su nešto što konverzaciju definitivno čini zabavnom i meni olakšava posao. Tako da, Alex, ti si nedavno postala ambasador našeg centra, što smo mi jako ponosni, što si ti deo naše priče. Kako je došlo do toga? Kako ste se ti, Igor, upoznali? Kako je došlo do toga da... Da, pa ja mislim da to je iskreno pravo pitanje za Igora, jer ja nisam nikad ušla u te detalje kako sam baš za mene odlučio, šta se to desilo. Gde si me našao? Da, kako? Jer ne deluje mi on kao neko ko bi mogao mene da prati, jer mene mahom prate žene, majke i tako dalje. Ali u suštini, ja sam davno dobila majicu Amber Alert, ja sam to obukla i onda u jednom momentu mi je on napisao poruku na Instagramu kako je to jako dobro prošlo. Ja sam rekla da sam ja prosto tu ako bilo šta zatreba, vrlo dobro znam čime se on bavi i šta radi. Nekako sam propratila kao majka tu temu i onda me zvao da se vidimo. Sećam se, bio je vikend i ja se vikendom ne viđam ni sa kim poslovno, zato što mi je to vreme za decu, jako puno radim i stvarno volim da sam tada isključivo njihova. I ja sam rekla, ok, ja moram da se vidim s njim, Igor Jurić, ga on propuštam. Ne znam šta je, iz vedra neba, nije mi napisao ni šta je tema, ni ništa je o kojoj želim da se mi vidimo. Ja to definitivno liči na Igora. Pa da, ja u tom momentu nisam znala na koga liči, ali sam znala da na mene ne liči. Jer smo mi seli na jedan sastanak i on je tako rekao par rečenica uvodnih, onda sam rekla, imam 100 ideja. Samo da te ispričam sve. Ja sam ja tako pričala. I negdje smo se, čini mi se, kao ljudi prepoznali. Pa onda po nekim vrednostima koje oboje delimo, po nekim temama koje su nam bitne. I eto, posle usledio njegov poziv dalje da se to nekako ozvaniči i da dobije neko konkretno ime. I ja sam sad stvarno jako ponosna što sam ambasador Centra za nestalu i zlostavljenu decu. Zato što ja sam pre svega neko ko je preduzetnik i ko se bavi tim poslom. Otvorila sam svoj Instagram profil koji je za moj ukus prilično popularan u tom domenu i tema kojima se ja bavim. I često sam ga koristila u neke humanitarne svrhe, u nekom cilju dizanja svesti na različite teme. I postoje neke teme koje su meni bitne, o kojima sam ja pričala, ali ovo mi je nekako došlo kao šlag na tortu, u smislu da ozvaničimo i da prosto dobijem tu jednu ključnu temu kojom ću se ja baviti i da prosto taj svoj uticaj koristim i u tom domenu. Jer mislim da je na tu temu jako važno edukovati roditelje. Mislim, pričat ćemo tokom ovog razgovora. Ja shvatam da roditelji rade najčešće ono što misle da je najbolje ili ne razmišljaju da nije možda dobro i da je potrebno da se roditelji upoznaju sa nekim rizicima i kako oni mogu da zaštite svoje dete i prosto da se edukuju na tu temu. To je moja tema uvek sa prijateljima. Moja deca su mala, moja ćerka ima 5 godina, sin ima 2. Oni još nisu u tom svijetu da su negde van moje ruke, zagrljaja, supruga i tako dalje, ne idu nigde sami i bezbedni su, nisu na društvenim mrežama i tako dalje, ali ja dosta kao roditelj razmišljam o tome kakav ih svijet čeka i ja bih voljela da negdje dam svoj maksimum da bar malo bolje mjesto bude taj svijet zbog nekog mog doprinosa.
Tako da sam jako bila srećna kada smo to skoro ozvaničili i naišla sam na toliko divne reakcije žena koje me prate. Evo, sva sam se sada ježila kad se setim, jer čini mi se da nekada ti ljudi koji mene prate više veruju u mene nego što ja verujem u sebe i onda vi imate taj neki eho moment 50.000 nekih žena koje su tu i koje su u fazonu pisale komentare pa niste mogli bolju osobu da izaberete, a ja sam se sve vreme onako iskreno kao osoba pitala: čoveče, oni su mene izabrali da budem prvi ambasador sada tu. Da li su to dobro izabrali? Da li baš ja? Da li to trebao da bude neko popularniji, neko poznatiji? Sto nekih tu briga je bilo s moje strane. Ja sam znala koji je moj doprinos koji ja mogu da donesem cijeloj toj priči, ali nisam bila sigurna da li to Igor zna, da li to vi znate. I onda mi je, kad je to otišlo u etar i kada sam videla reakciju tih ljudi, ja sam se nekako umirila jer sam shvatila okej. Mislim da smo se naše, da se razumemo na i dobro, da se one to prepoznali. Da. E, pa, puno ljudi koji su sada, da kažem, poznati na društvenim mrežama, koji su influenceri, tako reći, puno ljudi radi na mnogo različitih projekata i ono kad čitam komentare, pošto sam i sama na društvenim mrežama time se bavim, kad čitam komentare uvijek nailazim na: a zašto se ne bavite važnim temama, a zašto sad pričaš o tome, trebalo bi pričaš o nečemu mnogo važnijem, pa onda izlistaju 300 važnih tema na koje bi mogla pričati. Tako da to što si ti preuzela odgovornost da pričaš o važnim temama, si ti napravila jedan veliki korak. Mislim, to jeste odgovornost, ali s druge strane, kao neko ko radi na društvenim mrežama, taj posao nosi određenu dozu odgovornosti, šta god nosi, da objaviš. Ali treba imati u vidu jednu drugu stvar. Ljudi uvek gledaju iz svojih cipela. Mm-hmm. Moramo da imamo u vidu da ljudi koji se bave influence marketingom, znači koji imaju svoje profile od kojih oni žive, u koji uložu svo svoje vreme posvećeno poslu, u koji investiraju i novac, i ideje, i vreme, i sve moguće resurse, oni ne mogu da plasiraju samo društveno odgovoran sadržaj. Jer koliko god je taj sadržaj važan, on je dosadan kada je to jedina stvar koja postoji na tom profilu. Moramo imati u vidu isto, ja sam neko ko prosto želi da koristi svoj profil u te svrhe. Ali moram da vam kažem da sam ja došla istu situaciju da ja ne mogu da podelim sve što mi ljudi pišu. Zato što u jednom momentu vi shvatite da ste vi oglasna tabla. A niko neće da gleda oglasnu tablu. Mislim, mi prođemo u zgradi pored oglasne table pa ne pročitamo šta se novo dešava u zgradi jer gledam je svaki dan. I da prosto svaki od tih profila negde izgradio svoj sadržaj i samim tim prizvao neku publiku koja ih prati zbog tog sadržaja. Tačno, i kada vi izađete iz tog sadržaja, vi neminovno gubite neku publiku. Ja znam da ja apsolutno svaki put kada se bavim nekom težom temom, bilo da je to tema da je nekoj porodici potrebna pomoć, ili da je to tema da se prikupi novac za neko bolesno dete, ili da je to tema, pričamo malo o ekologiji, hajmo ljudi saberite se, ja izgubim pratioce. Ja sam neko ko mnogo voli da prati statistiku i ja vidim da ja tu gubim. Sad moja stvar je što ja mogu da kažem ok, nije mi problem, neko odu. Mislim, neko odu, ako ih ne zanima, nije mi bitno, to je mali procenat. Ali, kada bih ja to radila redovno, ja sam siguran da bih ja izgubila ogroman deo publike, a samim tim bih onda izgubila i utjecaj za te humanitarne akcije. Točno. I to je ono što meni jako teško pada lično kao osobi, zato što imate neki loš osjećaj da se igrate Boga, jer kad vama stigne 15 upita da šerujete nečiji apel za pomoć, sad su to različite, nekome je izgorela kuća, nekome je potrebno za lečenje, nekome neka druga situacija, vi onda morate da razmislite koga ćete podeliti. Jer kada vi delite samo jedan story, uradite screenshot neke vesti, to nema nikakav odaziv. Kada vi tu priču kao osoba podelite, kada ispričate: ljudi, pročitala sam nešto, stvarno me je potreslo, desilo se to i to, evo pogledajte kako je sada. Znači, kada od toga napravite neku zaista priču, kogod to suravo zvučalo, ovo pričam iz ugla marketinga, da, na to ljudi reaguju. I prosto, to budi se empatija. Tako je, još jedan screenshot nekog storija kod ljudi ne budi empatiju, pustit će par ljudi poruku, ali to prosto neće imati neki odaziv koji ljudi očekuju kada zamoli influencera da nešto šeruje. I onda meni to jako teško pada i ja sam prvi put sada posle x vremena kada sam imala zaista letos jednu veliku akciju za porodicu koja je dobila četvorke, skupili smo stvarno i novac i pomoć preko mog profila, ja sam igrom slučajno letala na to i onda sam imala poziv sa prve televizije da dođem i da ispričam nešto na tu temu i od tog momenta za mene kreće jedan
vrlo težak period, zato što sam ja od tog momenta dobila ljude koji mene ne prate, koji su vidjeli taj prilog i koji mene svi zovu da im pomognem. Pritom ja niti sam svemoćna, niti sam hobotnica, niti to moji pratioci mogu da iznesu u toj meri, prosto drugačije. I onda sam ja sad u situaciji da ljudima pišem da ja ne mogu da apelujem svakoga dana. I negde imam tu odgovornost da s jedne strane koristim svoj profil za neku važnu temu, s druge strane vrlo to gledam iz ugla strateškog, da to nije jedina stvar kojom ja mogu da se bavim, jer ljudi koji mene prate nisu došli zbog toga, znači nisu tu zbog toga, ja se prosto bavim nekom lepezom tema. Sa druge strane, opet imam tu odgovornost na ljudskom nivou. Ja kad pročitam tu priču, ja sam potrešena, ja sam prosto neko ko je stvarno emotivan i koga to zaista pogodi. Tako da ja se sad trudim da nađem neki balans, ali definitivno verujem da moje kolege koje se bavim poslom mogu da se, i uvek to pričam, nemojte, bolje da ne šarujete svaki put kad vam neko nešto pošalje, nego da uradite jednom u 3 mjeseca nešto konkretno za jednu osobu. Jer ja se uvek vodim onom pričom, mi ne možemo promenimo svet, ali možda možemo svet jedne porodice, možda možemo svet jednog čoveka, a to možemo samo ako tu stavimo fokus. Tako da ja sad učim da kažem da nešto ne mogu da uradim, po cijenu da me taj neko baš ne voli, da se tako izrazim, i nije lako sa tim živjeti jer bude vam neprijatno da kad tako nešto treba da napišete, ali s druge strane morate nekako da postavite granice da bi zaista sutra imalo to što radite efekta. Tako da... Na kraju krajeva, da bi zaštitila sebe, tvoje mentalno zdravlje je isto tu... To sam stavila na posljednje mjesto. Igra ulogu, jer to je pritisak. Jako veliki koliko pritisak. Koliko god da to nekome ko gleda to sa strane, a šta, pročitaš poruku. Ali zapravo to je pritisak kad ti pročitaš jednu, drugu, treću, četvrtu poruku. Mislim, niko ne zna, znate šta, jedno je kada vi vidite, na primjer, da se za nekoga prikuplja pomoć, drugo je kad vas pozove roditelj tog nekoga. Ja sam, verujte mi, pre možda godinu i po dana za jedno dete preplakala cijelu noć jer njemu su potrebni bili, ne znam, 2 miliona eura koji ja ne mogu da mu skupim. Mislim, za koje sam, ja sam bukvalno pokušavala da u svojoj glavi nađem način. I shvatila sam da ja nisam osoba koja tu može da pomogne, mogu da uradim neki doprinos, i onda sam rekla ok, ja ću se bavim da pričam o tom dečaku, reč je o Oliveru Palu, i ja sam pričala stalno Oliver Pal, njemu je potrebno, on se negdje rodio u isto vrijeme kad je moj sin, pa je to mene dodatno pogodilo, toliko mi nekako ta fotografija njegova bila upečatljiva da sam ja stalno razmišljala, pa sam rekla hajde da se slikamo, hajde da uradimo ovo, hajde da ja ću poslati svima itd. I onda sam, kada se to završilo, ja sam se toliko razbolala tada, jer sam shvatila sam ja toliko emotivno se uplela u to, što nije pametno. Mislim, iskreno jeste ljudski, ali u ovom poslu gdje se vi stalno susrećete s tim pričama, negdje treba da izgradite vjerojatno taj neki zid, a ja nisam tada imala kapaciteta, bila sam tek, što se kaže, sveže postala mama drugi put, pod hormonima, pod to, nakon nekih emotivnih trenutaka, što privatnih, što tih poslovnih na neki način sa strane. Tako da tu treba napraviti taj neki rez i u smislu reći ok, ovdje je moj doprinos, odavde nije, ali ja to vežbam. Znači nisam uspjela, još uvek učim. Ali radiš na tome. Da. I znaš šta još? To je posao na kraju krajeva. I mislim da ti poslovi koji se rade online, koji ne podrazumijevaju od 9 do 5, to je moje radno vrijeme, posle toga se pakujem i idem kući, ljudi još uvijek nemaju dovoljno razumijevanja za te poslove. I stalno se susrećem sa time i ovako, kad me neko pita čime se bavim, kad ja kažem da radim na društvenim mrežama i da pišem za neki portal, to je izmišljen posao. Da. A probajte. E, tačno. Mislim da tu kada neko dođe i kada ti ostavi neki komentar šta bi ti trebala da radiš, ili pogledaj nju, ona samo snima storije, oni ne znaju šta se, kakav se posao zapravo krije iza svega toga. Da. Znate šta ja mislim? Mislim, molim to, pričaj. Ne, ali ne mislim na tebe, nego mislim ovako, znate, kao sve, tu se obraćam. Ja negde verujem da ljudi prvo to pričaju iz neznanja. Jer, na primjer, moja parola večita je, ja ću sad staviti po strani što je moj primarni posao, moja agencija. Zamislimo da je nemam. Ja sam samo influencer. I ja znam da to sad, na primjer, u tom momentu ljudima dela kao ja, ona snima storije i tako dalje. I onda ja uvek kažem ljudima, gdje se ja nekad i privatno susretnem sa nekim predrasudama gdje neće ljudi meni to da kažu, jer znaju da ja imam svoju firmu koja mi je primaran posao, ali kažu, ma vidi sad ti nju. Ja kažem, slušaj me, postoji jedno radno mjesto koje je uvek otvoreno. To je radno mjesto influencera. Ajde probaj. Pa da vidiš. Zato što
to ne može da se poredi sa nekim radom u rudniku. Znači, to nije fizički posao, to nije u tom smislu naporno, ali to zahteva jedan ogroman obim različitih obaveza. I ja sam uvek svesna kada se to pomene javno, uvek se nađu ispod komentari gde će ljudi da pišu da nije tako. Ali ako verujete da je tako lako, zašto ne biste se onda bavili time? Ne zato što ja želim da vam nešto dokažem, nego možda to za vas i jeste lako. Meni je, na primjer, lako. Meni je to negde moja, ja sam od uvek voljela da pričam, ja sam voljela u odeljenju da budem glavna, da to sad ja nešto prezentujem, da pokažem kako se nešto radi. Ja sam prosto taj tip. I ja sam, meni ovo ide jednostavno, meni je da stanem ispred kamere, ti znaš i ti ja kad smo se čule, kad si mi ti rekla, postaću ti pitanja. Meni nisu potrebna pitanja. Znači, ovo je nešto što ja jako, kako ja kažem, radim prirodno. I tu su negde moje, ajde da kažem, da uprostim, komparativne prednosti u odnosu na druge ljude. Znači, nemam tremu pred kamerom, imam neki spektar tema na koji mogu da pričam, dosta čitam, dosta se edukujem na različite teme, pa možda bih mogla, hajde da probam. Ni ja nisam bila sigurna kada sam kretala. Ja kada sam kretala u priču da otvorim svoj profil, ja sam to krenula kao jedan, da kažem, novi dodatak mom poslu, jer mi je sve što sam do tada što sam želela da ostvarim u agencijskom poslu sam ostvarila, pa kao hajde napravim sebi neki cilj. I rekla sam sebi vrlo jednostavno. Godinu dana imaš fore, 10.000 followera. Nemaš, odustaješ. I naravno da sam ja došla i ranije do tog broja followera, ali je... ja nisam uopšte znala da li ću to uspeti, jer sam ja krenula u neke nekomercijalne teme. Ja sam pričala o roditeljstvu, o preduzetništvu, o nekim zdravim namirnicama za decu. Znači, prosto sam pričala o nekim svojim interesovanjima tada. Tako da, mislim da ljudi koji smatraju da je neki posao lak, možda i ne greše. Možda je za njih lak. Za mene je ovaj posao lak. Zato što ja obožavam. Znači, ja iskreno nekim danima, kažem opet, sklanjam svoj agentski posao sa strane, nekim danima pomislim, Bože, ja ću danas raditi na primjer nekih 5 stvari konkretnih u toku dana koje se tiču mog posla i ja ne znam koja mi se preradi. I naravno da je za mene jednostavno, ali da li to ima puno posla koji se ne vidi i za koji ne možete da pomislite da ga ima kada ga gledate samo na Instagramu? Naravno da ima. Ima tu, postoji nekih tehničkih stvari koje, na primjer, ja ne volim. Ja ne volim da šaljem ponude, da odgovaram da šaljem fakture, da pravim te izveštaje, da se bavim tim tehničkim stvarima. To me jako mrzi, ali radim, prosto deo je. Ali suštinski, kažem, ima tu gomilu koraka. I ja stvarno verujem da ljudi, da postoje dve vrste ljudi. Oni koji misle da je to lako jer im je lakše da tako kažu nego da priznaju nečiji uspeh. I oni koji misle da je to lako jer prosto bi oni sa lakoćom to radili. Radno mesto influencera uvek otvoreno. Evo, ja vam kao marketinška agencija koja se bavi influencerima kažem, nama fali dobrih influencera. Na tržištu ih fali. Lažnih tema također ima o kojima treba se pričati. Tako je. Da, mislim, ima raznih tema. Mi imamo klijente za koje ne možemo da nađemo adekvatnu osobu koja bi predstavila njihov proizvod ili uslugu. Jer kao, niko nam nije dovoljno sada takav ili ne znam, ovi previše ovo. Znači, malo je tih dobrih. Tako da, što se mene tiče, ako nemate posao ili hoćete da menjate, a mislite da biste bili dobri, evo ja vam prva kažem, dođite, tržište je veliko, znači ima prostora. Ja generalno kao agencija nudim još jednu uslugu, a to je držimo konsultacije. Držimo konsultacije ne samo malim preduzetnicima, nego držim konsultacije ljudima koji žele da razviju svoj profil i postanu influenceri. I tu uvek imam dve vrste ljudi. Imamo uvek ti svi ljudi koji dođu na konsultaciju, oni su definitivno žele jako to jer treba to da plate. Ali s druge strane, imam ljude koji će da odslušaju vaše konsultacije i da kažu ok, sad ću da zagrejem stolicu i da ispišem sve, da napravim plan, da postavim to strateški da krene. A ima ljudi koji su u fazonu važi, važi i to im je nekako previše kad oni shvate šta sve treba tu da se uradi. Tako da ja i lično na tim konsultacijama uvijek kažem molim vas aktivirajte, to je super posao, prelep posao. Zamislite, ja imam 32 godine. Ja kada sam bila klinka, ti si mogao samo da sanjaš da budeš, da imaš neku svoju emisiju na nekoj televiziji. Ja sam radila na televiziji kao mlada, imala neku svoju emisiju i sad zamišljala kako ću jednog dana možda imati neku autorsku emisiju na nekoj televiziji i osmišljavala koncept. I to je delovalo jako daleko i pritom je tu bilo upleteno milion faktora i sreće i kakav je sistem i ko će tu biti i kako će biti sad, kakvi su konkursi, 100 stvari. Vi sad imate mogućnost da to imate na svom Instagramu. Da, tačno. Da širite svoj uticaj. Svako možete ima sobstveni kanal. Tako je. Ja obožavam društvene mreže. Ja sam uvek, malo ovako deo mene malo ljut, kada me zovu u medije, uvek pričamo na neke teške teme. Ne znam, desilo se ova situacija, ovaj se povredio zbog selfija, ovakvo je, ne znam, maltretiranje, negativni komentari. Ok, ali društvene mreže imaju i toliko prednosti. I zamislite kolika, ja na primjer,
sam jako neko ko brine o prirodi. U smislu, ja nisam neko ko je kao 100% ekološki osvešćen i sad kao ne koristim salvete. Mislim, nisam. Ali se trudim da sve što bih mogla, znači da nađem neku adekvatnu zamenu, da radim, da uštedim gde mogu u tom smislu, da sačuvam prirodu, da sklonim đubre sa ulice, da ne bacam baterije u kantu, da ne bacam lekove s isteklim rokom u đubre, nego da ih odlažem u apoteku. Znači, sto nekih stvari se trudim da radim. I ja sam stalno pričala svojim prijateljima. I onda sam pomislila, čoveče, ti sad imaš platformu da prosto utičeš na jedan veći broj ljudi i na taj način se mijenja svet. Tako što kada bi svako od nas koristio taj svoj kanal da priča o nekim stvarima u koje veruje, to je fenomenalno. Mislim, čak da su to neki, znate, mi ne dođemo svi na društvene mreže, ja prva ne dođem da se edukujem svaki put. Mislim, nekad mi je dosta ono više tih tema edukativnih. Nekad dođem da se zabavim. I ja stvarno cenim influencere koji ono uzmu i nasmeju te. Znači, ulepšuju ti dan. Ja televiziju ni ne gledam. Znači, meni kad je potrebna doza zabave, ja otvorim TikTok ili Instagram, malo prlistam tu, nasmejem se koliko mi je dovoljno i nastavim dalje. Tako da kažem, društvene mreže nude onako ogroman opseg stvari u kojima vi možete da utičete na ljude to. I stvarno to treba iskoristiti. Mislim, pod tim nebom nađe se naravno i osoba koja će da priča o važnim temama i osoba koja će da nasmeje, ima tako mesta je. Za svakoga, to je ono što je važno. Apsolutno. Ali sad kad si spomenula taj negativan aspekt koji se konstantno u medijima spominje, prozvala si mene, mm-hmm. pošto sam ja svakog htjela to te pitam. Slobodno, pa jeste. Sa tobom da priču o društvenim mrežama, jel ga upoznaš sa tamnom stranom cijele te priče? Odnosno, znaš šta sam zapravo htjela te pitam? Kada se ti toliko potrudiš oko tog sadržaja koji praviš, kada ga plasiraš konačno i kada dole dobiješ neki komentar koji te ili osuđuje, kako se osjećaš? Jesi naučila da hendlaš to? Pa ovako, moram prvo da kažem da mislim da tu postoji jedna druga stvar koja je veći problem. A to je što ja, na primjer, neki sadržaj ne plasiram, uh-huh. jer unapred razmišljam šta bi tu moglo da se desi od komentara. E, to je meni veći problem, zato što tada ja ne dajem svoj pun potencijal. U smislu, možda moj pun potencijal bi bilo da pokažem, na primjer, neki deo sebe koji je ekstremno lud i zabavan, ne pokazujem ga jer nemam živaca da se nosim sa tim porukama i komentarima. I onda ja kažem, ok, idemo na neku sigurniju temu. Mm-hmm. Što, na primjer, iz aspekta mene kao majke i poslovne žene je ok, jer ja razmišljam onako vrlo praktično. Ja nemam vremena da budem neraspoložena, a neminovno je da će meni te neke komentare ipak malo pokvariti raspoloženje. S druge strane, kada pogledam ovako, kad se izmaknem, pa ne gledam iz svojih cipela, nego gledam iz drugih cipela, kada bi mi svi se odmačinjali od nekih tema zbog loših komentara, mislim, onda bismo mi pričali samo o sigurnim temama. Tačno, ali to je autocenzura, tako je. Pa onda cenzura tako i na je, kraju. Tako je. I u suštini negde se ja trudim znači, kada mi je tema važna, mene tačno baš briga za komentare. Odmah da vam kažem. Znači, meni se desila mi se situacija, evo to je, na primjer, na tu temu negativnih komentara. Ja sam slavila rođendan svoj. I ja sam rođena 31. decembra i to je nekako baš bez veze datum da vam bude rođendan. Sem kad ste baš mali, pa su roditelji onako lažu da je ceo grad zbog vas okićen i tako. Ja sam tako živjela u bajci prvih nekoliko godina. I nisam nikad slavila rođendane, znači dugo nisam slavila. I onda sam odlučila, na primjer, da slavila sam kad sam bila klinka, onda sam nekog 18. uopšte više nisam slavila. I odlučila sam da slavim 32. rođendan prošle godine. I napravili smo žurku, ja sam toliko bila uzbuđena i srećna, sve je bilo fenomenalno i tako dalje. I moja ideja je bila da ja za rođendan ne dobijem poklone, nego da ljudi koji dođu, moji prijatelji, da ubace novac i da skupljamo za jedno dete kojem je potreba novac za lečenje. Ja sam svim prijateljima to poslala unapred da znaju, bila sam u fazonu niti meni nešto treba, možemo nekome da pomognemo. S druge strane, i gostima je to super, ne moraju da se opterećuju oko poklona, nego ubacit će novac. Evo još jedan humanitarni aspekt. Tako je. I moja neka ideja je bila da to podelim javno, zato što sam pomislila, bože, to može da bude možda podstrekiš nekome da uradi nešto slično. Upravo. S druge strane, možda se pomogne nekom detetu. S treće strane, ja stvarno nisam željna poklon. Volim ja da dobijem poklon, koji svaka osoba. Ali mi nije to, više mi je bilo da proslavimo i kao radovaću se što ćemo nešto skupiti. I ja sam na kraju podelila javno.
iznos koji smo mi skupili. Što nije bilo neophodno. Ali sam ja nekako želala da još jednom imam šlagvort da pomenem to dete, da pozovem ljude da uplate i da prosto kažem koliko može, ja mi smo skupili u tom momentu, na primjer, ne držite me sad za reč, ali ja mislim 163.000 dinara, ako se dobro sećam. Mogla sam da proverim to unapred, da vidim što sam kačila, sad nisam sigurna, mislim da jeste. I ja sam to rekla javno i rekla sam ja ću dodati ostatak da zaokružimo na 200.000 i uplaćujemo novac. Eto kao možda možete da razmišljate kad pravite neku proslavu da to bude tog karaktera. I stvarno su komentari bili super. Ali je meni došla, stigao jedan komentar od osobe koja je napisala da vidimo ti mi tu uplatnicu. Tipa smatrajući da ja možda to, sam toliko luda da to izmislim, a u stvari ne uplatim novac. Ali na samoj organizaciji Budi human bi možete tačno da vidite ko je koliko uplatio. I taj neko da je hteo da vidi, on bi otišao i video da piše Aleksandar Bezmarević Stević, iznos koji je. I ja sam uplatnicu podelila, ali sam se ja tad osjećala jako loše. Zato što sam pomislila, bože, zar je neko iz svega ovoga izvukao to? E onda malo kad radite na sebi i kad vam neko tome pomaže, onda vi shvatite da u stvari ta osoba priča iz svojih cipela. Meni ne bi palo na pamet da neko može da uradi takvu budalaštinu, da neko može da kaže javno da će uplatiti neki novac pa da ne uplati. Tako da, na primjer, te stvari umeju da vas malo... Ja sam jako bila srećna taj dan što smo to uspeli. I nisam očekivala. Ja sam otprilike onako računala koliko imamo u gostiju. Naprimjer, to je nekih, daj da kažem, 25 parova bilo. Pa 25 parova po 2000 dinara, naprimjer, dostaje, to je 50.000. I onda kad smo mi skupili toliko, ja sam shvatila kakvi su carevi ti moji prijatelji koji su ostavljali mnogo više, verovatno, nego što bi dali za poklon, da bismo pomogli nekom. I nekako sam bila u euforiji. Onda taj jedan komentar ti prosto to uništi. Mislim, prosto ti malo pokvariti raspoloženje. Naravno da ima nekih komentara. Ja nisam nešto, moram reći, meta takvih komentara, jer ja sam dosadna klincima s jedne strane, pričamo o nekim malo ozbiljnim temama. S druge strane, dešava mi se, na primjer, jedna interesantna stvar, a to je da mi greškom ljudi napišu. Znači, e, to je, na primjer. Greškom, kao? Da. Na primjer, desilo mi se situacija da je žena verovatno dobila moj story poslat, na primjer, u inbox da pogleda, ali ona nije otišla da odgovori drugarici, nego što mnoge greše, kliknu na reply, ali odgovore onda onome koje kačio story, odnosno meni. I onda ona tu napisala svašta o meni. Tipa, ja opusti... Evo, sad ću da vam kažem tačnu temu da bude interesantnije. Ja sam okačila, imala sam jako malo pratilaca tada, na primjer, možda 5-6 hiljada, 5 hiljada, u momentu kada sam prestala da dojim svoju ćerku. I meni je to jako bilo emotivno. Znači, taj trenutak mi je bio onako baš težak. Ja sam tu cijelu noć nešto preplakala. Sjetila sam se koliko puta sam me na taj način umirila i kad sam nešto bila u bolnici i tako dalje. I meni je to bilo baš teško. I ja sam tu svoju, taj svoj osjećaj, da kažem, i neke tuge i nekog opet i neke radosti kao ona raste, ali pomešanih osjećanja, hormona također u zagradi, podijelila na društvenim mrežama. I ja sam napisala jedan tekst od par rečenica koji je dan danas pamte mnogi moji pratioci, su se mnoge žene u tome pronašle. I ja sam tu napisala par nekih rečenica i kao bilo je nešto noćas te dojim poslednji put. Zato što sam ja znala da ja u tom momentu prekidam da dojim dete iz nekih razloga drugih koje neću da pominjem uopšte javno. I mi smo sutradan, suprug i ja, otputovali na 3 dana. Ona je ostala sa mojom mamom, nikad više nije tražila i tako dalje. E sad, ja sam to objavila. Sad svako to čita iz svojih cipela. Mislim, opet da kažem, gleda na svoj način. Žena je napisala, ne mogu da verujem, napisala onako srceparajući tekst, u stvari glupača je prekinula da je doji zato što je išla na... Pritom sam ja moje dete dojela 15 mjeseci, mislim, pa da i 2, nije tvoja stvar. Da bi otišla da putuje sa mužem, a ono tamo ispalo u najmanju ruku da je teško bolesna. I okej, ja sam napisala, izgleda ste ovo greškom poslali meni. I onda se tu narativ promenio. Jao, Aleks, izvini, nego to je stvarno delovalo tako, drugačije itd. I da se ja shvatila, bože, ovaj tekst nigde nije bilo, niti sam ja bolesna, niti iko bolesna, niti kakva tužna priča iza toga. Baš naprotiv, bio jedan drugačiji potpuno moment privatne prirode i nije ni važno, neću sad da ulazim zbog čega sve žene mogu da prekinu da doje. U ostalom, dojela sam dete 15 mjeseci, negde sam i smatrala da je kraj. Ali pobogu. Znači, da li je moguće da se ljudi oko toga dopisuju? I sad, meni se u nekoliko navrata desi tako da mi neko pogrešno pošalje nešto, ali kažem, kad se ja se uvek obratim,
I uvek napišem, o, greškica. Izgleda ste, niste meni planirali. I onda kreće kao, ne, ja tebe stvarno volim itd. Ili ima onih momenata, naprimjer, meni je neverovatno što meni jako retko komentari stižu ispod fotografija. Imala sam jedan, u jednom navratu skoro, kada sam išla na neki sastanak i nešto sam, bila sam u Skadarli. Mm-hmm. I ja sam bila u pozonu, ja u Skadarli, ja, bože, otkada nisam bila ovdje, se slikam. I slikala sam se. I išla sam na sastanak sa neke tri devojke sa kojima ja radim, koje znam 10 godina, išla sam na sastanak u crop topu, znači u majici u kojem se vidi stomak. Ti komentari, žena, kako te nije sramoće da ideš na sastanak u crop topu? Ma dobro, bre, ko je rekao da je sastanak s nekim nepoznatim ljudima? To su, bre, de, u ostalom, hajde malo da ono, uhvatimo suštinu umjesto te forme. Zar je važno? Znači, idem na sastanak, ja sam to u tekstu negdje napisala, da su tu krenuli da se oni svađaju s ljudima koji me kao brane, zbog toga da, s onima da, koji da. Se raspravljaju. I tako vi ste spremni na osudu, ali ja baš zbog tih razloga 100 stvari nekih ne objavljujem jer razmišljam nemam živaca. Znači ne mogu stvarno se borim s tim. I postoji jedna posebna sekcija komentara koji su meni iskreno najzabavniji, zato što je to na temu da sam se ja dobro udala. I to je glavna fora. I to je počelo sve davno, davno, davno. Nekog momka koji je napisao boli tebe uvo. Tu snimaš se po Instagramu, važno da si ti dobro udala. I ja sam stvarno u fazonu, stvarno jesam. Mislim, iskreno sam se stvarno dobro udala. Ja sam udala do mog druga s fakulteta, koga obožavam, on mene mnogo voli, imamo dvoje dece, mnogo smo srećni. Iskreno, to je nekako moj najsvetliji deo. Ali ja razumem iz kog aspekta ljudi to govore. Zato što ljudima je uvek lakše da misle da to što žena vozi dobra kola ili što ima novca sa budžeta, to slučajno ni ona sama zaradila, nego je neko drugi platio. Ja sam se sa tim predrasudama pre muža borila sa tim da mi je tata obezbedio stvari što mi je tek urnebesno, ali meni to zapravo ne pada, ti komentari mi ne padaju teško, to mi je smiješno, čak se šalim interno s mužem, ja kažem uvek kad neko hoće da me uvredi, uvek ti ispadneš baja. Znači uvek ti ispadneš kao on je sada dasa, a ja me nekako ne daju na značaj u tom smislu. Znate zašto je to meni krivo? I to stalno potenciram. Zato što je mnogo važno mladim devojkama da imaju neku ženu za koju mogu da kažu ona je uspela, nije politički umešana, nije ovako, a nije ovako, nije joj sredio žika, mika, ljubavnik, muž, tata, brat itd. Uspela jer se trudila. Jer to može. Znači, meni je, verujte mi, preko glave tih priča da u Srbiji ne može neko da zaradi. Ali, s druge strane, ja to skroz razumem. Jer je narativ takav. Jer evo, ja sam, na primjer, imala situaciju kad sam bila klinka da je mene 100 nekih ljudi pitalo da li hoću da mi nađu posao preko veze. Ja sam rekla da neću. A ne zato što sam ja bila poštena, nego zato što sam ja htjela da mogu da odem kad želim, da nikome nisam dužna, da nikome ništa nije pomogao, hoću sve sama. Ne zbog javnosti, nego zbog sebe. To ne moram ja posle sad kao on mi je pomogao, pa sam ja sad njemu dužnik ceo život. Nemoj druže da mi pomažeš, sve će to sam. I onda mi bude krivo što ja znam da meni od 17-18 godina bi značilo da postoji neka Aleksandra tamo, koja je napravila svoju agenciju sama, izgradila to, dobro zarađuje od toga, napravila svoj profil, ima divne partnere u tom poslu. Znači da mogu i ja. Jer kad vidite nekoga da može, onda misle da možete i vi. A čini mi se da se kod nas ženi vrlo teško neki uspeh prizna. Ja ne kažem da sam ja sad preuspešna, ja sam sad, ne znam, genijalac. Ima do toga, da. Ali mislim da je, mislim da prosto je to super vetar u leđa. Meni uvek znači, ja kad vidim neku ženu da nešto uspe, nebitno, najbanalnije, ja sećam ga kad sam se porodila, ja sam ovako, sad evo jedne anegdote, kao delovat će da je nevezano za temu, ali vrlo je vezano, shvatit ćete na kraju, to je uvijek problem s mojim pričama. Uvijek ljudi pomisle, to kad predam, na primjer, na fakultetu, i ja onda imala sam jednu lekciju koju uvijek pričam, ja kažem, bivši posao, jednako bivši dečko. I ja kažem, u ovom trenutku svaki profesor požali što me pozvao, ali u stvari ima point. E sad, da se vratim na ovo, ja sam se porodila i onako sedim kući, onako, gledam taj moj stomak, kako izgleda moje telo, kako se ja osjećam i pomišljam, bože, da li je moguće da sam ovo sad ja i da će ovo ovako biti. I ja sad, pošto znam, znajući sebe, sam rekla, ok, znači idem da nađem jednu ženu, jednu samo, na internetu, koja se vratila u normalu. Znači, meni samo treba jedna. Ako može jedna, mogu i ja.
pa da li sad treba da ne znam da ne znam da počnem da treniram u nekom trenutku, da pazim šta jedem, da ne znam ni ja šta radim, hranim se suncem, šta god, nije bitno, ali znači ako može jedna, mogu i ja. I u tom smislu ja strašno verujem da je dobro isticati dobre primere, da je dobro isticati i bez tog ona je uz tog Žiku i Miku. Verujte mi, ja ne znam stvarno jednu ženu, sada ne nabrajam i da ne bude da pričamo loše nekome, ali svakog ima neka etiketa, pobogu. Znači, zar je to stvarno moguće? Zar je moguće da na ovom svetu postoje samo uspešni muškarci, a da su žene samo posljedica uspešnih muškaraca iz njihovog okruženja? To me baš nervira. Taj ceo narativ mi ide na živce. U mom slučaju je meni to smešno zato što je to moj muž koga ja mnogo volim i meni je super da on ispadne takav šmeker. Mislim, stvarno kao okej. Okay. Ali s druge strane, pobogu. Znači, ja ne bih voljela da moja ćerka živi u svetu gde kao nemate ni jednu ženu koja kao nešto uradila sama. Ali baš to, sad da povežem sa pričom društvenih mreža, društvene mreže se demonizuju, bukvalno su izvor svih zala na planeti Zemlji i sve da. Što se loše dešava, dešava se upravo tamo. Barem tako to mnogi ljudi vide. I onda treba isticati te dobre primere. Znači, hej, evo, ovo je žena iz tvog okruženja, iz tvog grada, koja je uspela sama, koja je sela i radila, možeš i ti, kao što si ti našla tu ženu koja se vratila u formu. Pa on je primjer, ali je u tom ranjivom trenutku bio dovoljan da me, nekome da će me drži. To biti, neko će vidjeti glumicu na društvenoj mreži, tako neko je. Će vidjeti preduzetnicu i poželjeti i motivisati se da mogu ja ovo isto također da ponovim. Tako je. Mislim da to, na primjer, opet bih podelila da postoje dve vrste ljudi, iako nikad nije samo dve, ali tako meni nekako deluje, da postoje ljudi kada vide neki svetao primjer. To sam, na primjer, ja sam u fazonu, kako je moguće da ovako je sređena, na primjer, a ima troje dece, kad stigne i da radi, da ovako izgleda i da... I onda pomislim kao, ja uvek uzmem, mene nije sramota, uvek pitam. Znači, ja tako priđem i nepoznatoj osobi ili, na primjer, u salonu nekom sretnem nekoga ili na nekom piću i uvek kažem, izvinite, samo vas pitam. I to ljudima uvek preslatko, zato što ja verujem da ljudi žele da podele neke stvari, samo što nemaju priliku i onda treba ih pitati. I da postoje ljudi koji da vide nekoga, oni traže izgovor za svoj neuspeh. Pa onda umeju da kažu kao mala koja njoj ima para ili ne znam, ma ona ima tri dadilje, ma ona ima ne znam ovo, ma u stvari vidi kako je nos ružan. Znaš kao? Da. Mislim da je mnogo njima teže u životu. Iskreno, meni bude nekako žao jer gledati svet tim očima sigurno je mnogo naporno kad vi od svakoga vidite neku osobu sa kojom se poredite i koje je potrebno da onako unakazite tim etiketama da bi vama bilo lakše. Ja, na primjer, za mene nema veće sreće nego kad vidim nekoga u svom okruženju, bilo da mi je prijatelj, bilo da je neko slučajno igrao slučaja se pojavio tu, koji je uspešan. Ja, na primjer, volim kad vidim nekog dobrog govornika. Ja sam u stanju kada vidim, na primjer, na nekom podcastu da neko jako dobro priča, da vratim 4-5 puta pa da vidim šta je to što je mene tu tako zadržalo. Pomislim kao, čoveče, da li onda nađem tu osobu? I to je nekako besplatan rad za sebe. Znači, to kad meni ljudi kažu, pa ne mogu da radim, nemam ja sad para, platim psihologa, ne znam, da imam neke radionice, da nešto. Vi bukvalno možete na taj primjer, znači na tom primjeru, da vidite nešto šta radi. Toliko sad ima dobrih podcasta, ja to obožavam. Znači, ja sam najveći fan podcasta, jer ja kao, ne znam, ako spremam ručak, ja kao pustim i ja sad spremam. Također, i onda razmišljam dva u jedan, kao em spremam to, em uživam, s druge strane slušam nešto pametno. Tako da, mnogo vera, mislim, podcast je posljedica društvenih mreža i sve je to negde posljedica interneta i tako dalje. I ogroman spektar vi možete dobiti, mislim, ajde najbanalnije da budemo, da krenemo od nekih bazičnih stvari. Vi ste pre mogli da sednete kući i da hoćete da napravite neki kolač. I ako nemate recept u svojoj knjižici, zovete baku, mamu, komšinicu, konje nemaju, ne možete vi da napravite taj recept dok se ne raspitate. Sad lepo ja kliknem baklava i nađem baklavu, na primjer. Da. I to je toliko olakšavajuće. To je jedna od sjajnih posljedica interneta što možete sve da nađete. Ne pričam na ono navigacije, vamo tamo. Ali društvene mreže gde vi, na primjer, možete da zapratite ljude koji putuju i da istražite neke delove sveta koje vi ne možete da istražite na drugi način, nego kad vam neko iz ličnog iskustva pokazuje jela, pa gde prolazi. Mene to napuni. Stvarno, ja to obožavam. Ja nekad... Inspiriše. Kako ne, inspiriše te, pomisliš, ovdje bih volela da odem ili vam da neku temu za razgovor. Mm-hmm. Ja, na primjer, baš volim uveče sa malo prepomenutim suprugom da sednem i kad zaspu deca i da pričamo.
I onda mi tako na sto nekih tema. I sad ti vidiš neki mali delić nečega, pa da to povuče, pa vi pričate. Pa, prosto mislim da one daju ogroman spektar divnih stvari, ali s druge strane, da kao i u svim stvarima u životu, tu treba da postoje neka pravila, treba da postoji neki bonton. Jer i mi, na primjer, kad je lift počeo da se koristi u zgradama, postoje prvo lift, pa se onda nekako postoje neki red kako se taj lift koristi, pa ne znam šta se tu sad radi, pa kako, i mislim da ljudi dalje ne znaju šta se klikće gore ili dole kad idu. To me uvek nervira jako, pošto ja živim na visokom spratu, onda stanem po 4 puta. Zato što ljudi klikću gore jer misle da oni treba da dovedu lift. Pa, baš sam htjela da kažem, sad ti sa tvojom pozitivnom pričom i tvojim pozitivnim aspektom, sad ja tebe da povučem malo na tamnu stranu, da te pitam što... Vuci me. Samim tim što je na internetu sad sve tako dostupno i što bukvalno izvor milijardu tema, da li to nekada predstavlja lak način da... Hoću sad da se fokusiram na decu. Mm-hmm. Pokušavam da preokrenem priču na tu vodenicu, da ima svega na internetu, daš detetu tablet, telefon i da se ono tako zabavlja i da ta gomila sadržaja može da bude i negativna. Naravno. Ne samo pozitivna. Apsolutno. Pritom, ja samo u startu da napomenem, pošto verujem da će ovaj podcast gledati ljudi koji nemaju pojma ko sam ja, ja sam vrlo izrečita za neke stvari, na primjer na mom Instagramu, i tu na primjer isto navučem neke komentare. To ja moje deci ne dajem uređaje. Znači, moje dete do 3. godine, ćerka, nije gledala crtani televizor, nisam ju upalila u životu, telefon ju nisam dala, tablet. Moje mišljenje je da do 3. godine deci ekran nije potreban. Mm-hmm. Da njima potrebna interakcija, da skaču, da se penju, da se spuštaju, da crtamo, da pišemo. Kad kažem pišemo, mislim da nešto tu sad igramo, da čitamo knjige, da glumimo predstave i tako dalje. To je jako naporno, odmah da vam kažem. Ja sam 100 puta požarela što sam tako striktna i pomislila kao da mi je samo sat vremena. Znači da nešto drugo radi. Ali sam shvatila da to je jako važno za njihov razvoj. I tu ne popuštam ni sinu ni ćerki. Ona sad ima 5 godina, znači 2 godine je u tom prostoru od kad ja dozvoljavam da se nešto koristi. Mm-hmm. Ali da vam kažem, ona u životu svom nije držala telefon u rukama da nešto gleda, a da ja nisam pored. Ona u svom životu nije listala kroz televizor, niti će listati kroz tablet, niti bilo šta. Znači, opcija koja postoji, ovdje uvek rizikujem da navučem ljude koji će da kažu da sam ja previše luda, ali rizikovat ću jer ja stvarno istinski u to verujem. Znači, moje dete može dobije da gleda dugometražni crtani kada je loše vreme i kada je vikend. Znači, to su opcije koje su za mene prihvatljive. Zašto o tome pričam? Da uprostim. Dugometražni crtani. Sjetimo se Pepeljuge. Mi smo, na primjer, gledali Pepeljugu i stalno to pominjem. Pepeljuga se 30 sekundi penje u stepenice. I tu detetu neće se stvoriti poremećaj pažnje. U novim crtačima koji su kratkometražni, to uskače, iskače, izlazi, tačno, boje, svetle. Znači, i naravno da posle dete neće moći sedjeti na času 45 minuta i da prati neku dosadnu lekciju, jer mi znamo kako nam je školstvo. Znači, neku lekciju da prati, jer će mu biti potrebna takva stimulacija. Ja ne želim da joj otežam taj period. Znači, dajem u kontrolisanim uslovima. Iskreno, mi svi znamo koliko lako kada se nešto gleda na telefonu, dete može da uz par klikova dođe do nekog neprimerenog sadržaja za njihov uzrast. Upravo to ne mora da, to može bude samo neka strašna vest. Može da bude neka diskutabilno obučena poznata ličnost koja daje intervju. Da ja ne želim da moja ćerka to gleda u ovim godinama. Znači, ja sam a priori protiv toga. S druge strane, ja sam svesna kako svet funkcioniše, da su svi na tim ekranima. Moja ideja je da moje dete neće koristiti samostalno uređaj, a da neko od nas odraslih nije pored. Znači, za mene to nije opcija. Da li je internet u tom smislu jako opasan za decu? Ja verujem da jeste. Verujem, s druge strane, da roditelji nekada iz umora, što ja skroz razumem. Verujte mi, evo te kad imam dvoje deca, shvatam što je ono potpuni umor kada više ne možeš da se mrdneš, da ne mogu više i da im je to lakša opcija, dajte nešto, gledajte. Ali dajte izaberite onda pravu stvar. Dajte budite tu. Meni je mnogo bolje da kliknem onaj video klub i da pustim dugometražni crtani neki za koji znam da je okej, ne znam ni ja, pustim ga i dete će da tu odgleda 45 minuta, sat vremena i to je to, nego da mu dajem da lista po telefonu. Da. Jer iskreno, ja ne znam kako ću se ja boriti s tim kad mi deca budu bila starija. Znači, ovo je moje mišljenje za decu koje su ovog uzrasta moje dece. Ali ne da se stvarno trudim da oni od toga budu odsečeni. Meni su ljudi frapirani kako ja to uspavam. To je meni još najčudnije od svega.
Ja ne palim televizor kad sam sa decom. Znači, moj televizor nikada nije upaljen u kući. U moje vreme, kad sam ja bila mala, televizor je sve vreme bio upaljen. Da. Složit ćete se, svi smo tako živeli. I ja ne mislim da je sad to nešto prestrašno, ali mislim da je mnogo teže tako kontrolisati dete nego ga kontrolisati kada ne daš uopšte. Znači, moje dete ni ne pita da se upada televizor. Jer ono televizor do treće godine nije videla da vidi neka crna kutija, nešto i to je to. Meni je poenta da ja njima, da to sad zvuči grubo, ali da, i rizikujem opet da to zvuči grubo, da ja kontrolišem što oni gledaju. Jer mi znamo da oni mogu da gledaju sadržaj koji je katastrofa. Tu postoji crtani koji promovišu neke vrlo diskutabilne vrednosti koje ja ne želim kod svoje dece. Sad, opet uvek bude onih priča, i ja kad pričam i privatno sa ljudima, kao, a šta nama fali? Svašta. Evo da vam kažem, po da. Pa okrenite se oko sebe i vidite koliko ljudi ide na psihoterapiju, samo to. A pod B, zašto bi moralo nešto strašno da nam fali da bismo mi nešto unapredili? Mislim, zar je to pitanje? A pod C, da li je realno da smo mi izgubili svest o tome da smo mi imali televizor, a oni imaju televizor, telefon, tablet, satić, smartić, sto stvari. Znači, ja želim da ograničim. Naprimjer, ja ovo ne pričam kao stručnjak, jer ja sam stručnjak samo iz oblasti marketinga, ali ja pričam kao neko koji išao na gomilu edukacija ljudi koji su stručni i koji jasno kažu, detetu nije mjesto ispred ekrana. Nikada kasnije deca nisu progovarala nego sada, zato što gledaju crtani, a u crtanom filmu nije potrebna interakcija. Znači, dete je tu da ćuti. Vi kada čitate knjigu, pa čitate detetu, pa onda dete može da pita, pa vi možete da postavite neko pitanje, pa nađio. Čak sad se i pišu knjige, čini mi se da olakšaju roditeljima, gde imaju neka i podpitanja, neke pitalice, izbroj ovo, izbroj, da bi se dete uključilo. Znači, da pomognu i roditeljima koji možda nisu prirodno nabaždareni da sad imaju te neke kreativne ideje, što potpuno razumem. Tako da, ja definitivno mislim da je Instagram, Facebook, TikTok, internet sam po sebi, vrlo opasan za decu ako se ne koristi kako treba. Tako i sve. Mislim, i nož je opasan za decu ako se ne koristi kako treba, ali to ne znači da ja 12 godina imam dete i neću mu dati da iseče hleb. Upravo to. Mislim, i to je stav kod nas svih u centru, da živimo u eri digitalno je doba. Tako bilo je. Bi prosto čudno da ne koristimo te uređaje. Tako je. Ali ako ih već koristimo, hajde da ih koristimo što se dece tiče u kontrolisanim uslovima, da edukujemo roditelje kako to da urade i na kraju krajeva da kada stasaju, da mogu da ga samostalno koriste, da budu spremni da ga koriste na najbolji mogući način. Tako je, tako je. Mislim, zato što, verujte mi, ja mislim da kako bih sad to rekla, a da svi razumeju. Mislim da smo mi kao roditelji dužni, na primjer, vi znate, dete ne sme se voze liftom, jel tako, do ne znam koje godine piše u liftu svakom. Ali smo mi dužni kad dete krene se voze tom liftom da objasnimo. Ako se lift zaustavi, ti klikneš na ovo dugme. Ako se desi ovo, klikneš ovde. Vrata se otvaraju ovde. Znači, isto tako za društvene mreže. Ako ti piše neko koga ti ne poznaješ, ti ga blokiraš. Ili ne znam, ako te doda, ne prihvataš nepoznate ljude. Da. Ako se desi ovo, ti kažeš mami. Znači, mislim da smo to propustili. Ali s druge strane, ja mogu da razumem, jer ja sam u jednom momentu imala želju da pokrenem jedan projekat, pa sam onda umeđu vremenu krenula sa Igorom u priču, pa sam to stavila malo po strani, a to je bilo edukacija roditelja. Ali ne edukacija, sad mi pričamo, važno je da vi znate, nego da vam pokažem ja gde se klikće, da vi vidite s kim se dete dopisuje, da vidite na TikToku šta znače vatrice. I onda sam ja uzela da napravim jedno istraživanje. I poslala sam jedno, možda 70-80 roditelja iz okruženja koji imaju decu koja su, znači, prisutna na društvenim mrežama, uz pitanja. Da li ulazite na nalog, kako kontrolišate, da li znate gde se klikće, da li imate poverenje, nemate poverenje, da li imate razgovore, koliko često, da ćete na tu temu. I mene je porazila ta anketa. Da neki roditelji ne znaju kako da uđu na TikTok, da oni ne znaju kako izgleda ikonica ta. Mm-hmm. I onda sam ja shvatila u razgovoru sa mnogo mlađima od sebe, znači sa, na primjer, devojčicom od 16-17 godina, da ona meni priča o tim vatricama. I to sad šta znači? Oni moraju da pošalju sliku, znači, odnosno, izvinjavam se, ne TikTok, nego Snapchat. Oni, znači, na Snapchatu imaju per dopisivanje. Na primjer, ja i sad, na primjer, neki Marko, ajde, hipotetički. Ja moram, imam 100 vatrica. To znači da sam ja poslala 100 fotografija Marku u kontinuitetu. Znači da to nije bilo dan nekog razmaka. I šta bi to značilo? To bi značilo
da te fotografije nestanu. Od momenta, znači, on vidi i ta fotografija nestane. Kakvog sadržaja ta fotografija? Znači, da li ti šalješ Marku sliku ove biljke ili šalješ Marku neku drugačiju sliku, a ima 16 godina. I ko je Marko? Znači, ja kada sam to razumela, pričala sam potpuno spontano sa jednom devojčicom koju sam u okruženju srela, privatno je poznajem, ja sam shvatila da roditelji to ne znaju. Onda je to bilo jedno od pitanja u toj mojoj mini anketi. Ja sam shvatila da oni nemaju pojma. Da li je iko od njih razgovarao koje slike su, znači, okej da se šalju? Ne mislim ja na slike najgore moguće sadržine. Sad neko šalje svoje slike da je provokativno obučen ili neobučen. Već mislim, na primjer, da li neko možda šalje neku sliku na kojoj se vidi gde živi? Da li možda šalje neku sliku na kojoj se vidi nešto od njihovog papira njihovih roditelja? Znači, tih bazičnih, a da ne pričamo o ovim strašnim stvarima. Tako da ja verujem da smo mi taj korak propustili i da roditelji prvo moraju da se upoznaju s tim društvenim mrežama kako funkcionišu, i to je jako teško, jer evo ja kao neko ko se bavi društvenim mrežama, Snapchat u životu imala nisam i trebalo bi mi vremena da to skopčam kako funkcioniše. Da. I mislim da smo nekako dužni da edukujemo roditelje, da prvo da im pokažemo kako to funkcioniše, drugo da kažemo šta se sve tu radi i da pričamo o tome kakav razgovor treba da obave sa svojim detetom. Znači, kakav je to razgovor gde oni treba da upute dete šta se sve dešava. A s druge strane, tu treba biti mnogo obazriti. Vi ne treba da isprepadate svoje dete. I tačno, to je ono što je teško. A i roditelji koji treba da upozore dete šta se konkretno loše može desiti na Snapchatu, a nikada nisu imali Snapchat, znači ti nemaš kod tog deteta, uslovno rečeno, nikakav kredibilitet da pričaš u društvenim mrežama, i ti, sama ta konverzacija će da izgleda smešno kada tebe sobstveno dete ispreskače na tu temu i kaže, ne znaš ti ništa. Tako je. A s druge strane, ja, to je jedna od mojih omiljenih tema. Ja kad pišem, kad treba da sednem i treba smislim tekst, moja omiljena tema je moderno roditeljstvo, kako, koje sve aplikacije postoje, kako ih koristiti, koje su njihove mane. Zato što meni se to sve podrazumeva. Ja sve te aplikacije imam u telefonu. Jasne. Ja znam da ih iskoristim na dobar način i znam kako mogu da ih iskoristim na loš način. Mm-hmm. Apsolutno ne može niko da me prevari. Ali kada vidim da roditelji to ne znaju, da razmišljam da li treba da polazim od svojih roditelja, kao koliko oni znaju, pa da na osnovu njih pišem tekst, jer xy stvari koje su meni kao dobar dan, koje mi se podrazumijevaju, što ti kažeš, na kraju ispada da roditelji apsolutno, ne znaju. Apsolutno. Mi nekada krećemo iskreno iz loše startne pozicije. U smislu, mi gledamo, ja naprimjer gledam neke svoje prijateljice iz Beograda, ali moramo da shvatimo da postoje i neki stariji roditelji, da postoje ljudi iz manjih mjesta, da postoje ljudi kojima uopšte nije sfera interesovanja mobilni telefon, koji možda ne koriste ni WhatsApp ni Viber. Koji imaju, znači, onaj telefon koji nije smart. Tako imaju je, takih roditelja. Tako je, naravno. I ne možemo ih okriviti, ali nekako mislim da bi bilo dobro da se sistem edukujemo. Jer opet, mi kada smo od roditelja dobijali razne upozorenja, kako se prelazi ulica, kako se ponaša u gradskom prevozu, kako se ide liftom, šta god, znači, šta će da radiš ako te presrete neko nepoznat na ulici, je li tako? Znači, ja sam imala dugačak put od škole, sad nije ona tužna priča, 5 km kroz uzbrdo, da, uzbrdo, bosa po snegu, ali sam stvarno živjela u jednom delu grada, išli smo u drugi deo grada i u školu. I često su me vozili roditelji, ali išla sam i sama. I imali smo to, znači, do mame i tate, znači, ako neko radi što i to, tad nije bilo telefona u ne znam kojoj meri. Ali roditelji su tada polazili iz svojih cipela jer su oni isto imali to iskustvo kao mali. Da, a oni nemaju ovo iskustvo. Ja nemam ovo iskustvo, imam 30 godina. Znači, a kamoli roditelji starije dece koji su, znači, automatski stariji verovatno i od mene, i oni se nisu susretali sa tim u tim ranjivim godinama osjetljivim da ti imaš društvene mreže, niti verovatno možeš da setiš kako bi se ti tu postavio. Tako da je to jedna ogromna tema i negde moja ogromna želja da u tom domenu doprinesem i da se priča o tome. I ima ljudi koji pričaju o tome koliko je važno, ali ono što se meni čini da svi pričaju koliko je važno, da moramo da znamo, a niko nam ne pokazuje kako. Znači, hajde vi meni pokažete u 15 minuta gde se klikće. Kako ja da otvorim i da proverim šta moje dete radi? Imala sam super primjer iz porodice od mog supruga. Mladi su roditelji, u smislu, ako su mladi dobili decu, i oni su imali šiferu Facebooka svoje dece. U tom momentu je bio modern Facebook. Ja sam to čula kada je jedan od najsvetlijih primjera. Šifru su imali kad su napunili 18 godina. Oni su rekli, znate šta, mi smo sve kontrolisali, strajite, vi ste super deca, od ovog momenta mi više nemamo šifru, imamo dogovor, to i to, kažete roditeljima.
I po mojom mišljenju to suština, znači otvoren odnos. Ne ja sad špioniram svoje dete, znači da ono ne zna. Mm-hmm. Jer mi svi znamo, ja se sećam, ja sam pisala dnevnik sa 14, 15, 16 godina. Pa bože, meni, ja da sam mislila da će taj dnevnik mama da mi uzme, ja bi pala u nesvest. Znači, meni je mnogo, a pritom to je toliko meni sad apsurdno to, kao zaljubila sam se, tralala, evo ga ovde u, ne znam, 6.2 i tako dalje, preslatko. Ali je meni to bilo strašno da mi mama pročita. I ja ne mislim da to treba da pokvarite i izigrate poverenje deteta tako što ćete ga kontrolisati da ona ne zna. Nego vrlo jasno. Hoćeš da imaš društvenu mrežu, ok, ne znam, imaš 16 godina, nemam pojma kako će moj biti stav, ima vremena do tada, hvala Bogu. Da znaš, može, paralelno ja gledam tvoj profil, neću čitati šta se dopisaš sa svojim drugarima, možda napravimo dogovor, kako bi se ti osjećao, ok, znači mislim da je to, ja mi verujem da je to poenta svega. Da je poenta da budeš iskren. To je nekad nezgodno u nekim odnosima, ja se trudim tako sa svima, i sa suprugom, i sa svojim roditeljima, i sa sestrom, da kažem konkretno ono šta mi smeta, šta mislim, u šta verujem, da nađemo neko rješenje, jer samo tako možeš lepo poslušati da zaspiš. I verujem to poenta i sa decom. Ja, na primjer, kad se sad vratimo na tu temu iskrenosti, mnogo verujem u to pozitivno roditeljstvo u smislu da se postave jasne granice, ali da se, da se dete ne sramoti, znači da se, naravno, fizičko kažnjavanje i sve to će potpuno skloniti po strani, ali sam ja stroga, u smislu kod mene se jasno zna šta može, šta ne može. Ali, i meni se kao i svakome desi da, na primjer, zato što sam imala neki svoj stresan dan, pa mi malo treba da mi, kao što se otvori kapisla. I onda ja, na primjer, bez razloga kažem, ne može više ovako. Ne smijem, sad se dera u mikrofon da tonac posle ne odlepi. Ali ne može ovako više. I onda shvatim da sam stvarno prebezvezno reagovala. Ja nemam problem s tim. Meni nije glupo. Ja dođem posle moje ćerke i kažem, slušaj Manja, malo pre mama ono što je ovako reagovala baš nije bilo fair. Molim te, izvini. Ja sam stvarno pogrešila, toliko sam imala naporan dan i izvikala sam se na tebe bez razloga. Evo, ja obećavam, ja ću sljedeći put uzmem, kad se tako nešto iznerviram, da se sklonim, da se malo umirim i onda ću da nastavim razgovor s tobom. I sad, na primjer, moje dete to zna da ja to radim i toliko mi je bilo slatko pre neki dan. Ja sam tako bila kod kuće i 3-4 dana pre toga sam ja baš ovo izgovorila njoj i ja sam u jednom momentu rekla, znači sklonite ove igračke, sve ću da ih pobacam u đubre, ne budete li skloniti za 5 minuta. Ona ovako kaže, jesi ti rekla da ćeš prvo da se smiriš? Ja kažem, to ne važi u ovim slučajima. Znači, to važi kad se ja bez veze ono, izderem na vas iz nekog glupog povoda. Ovo sam mrtva ozbiljna. Znači, da ste sklonili sve igračke sobe, neću više ja da sređujem. I onda je to tako slatko, ali to samo sam ispričala iz razloga što stvarno mislim da je suština svemu u poverenju. I s druge strane, još jednu stvar da napomenem, i u neosuđivanju. Jer, tačno. Kako ja mama tebi da kažem da je meni neko pisao pa ja uradila nešto što nije možda okej, ako znam da ćeš ti da vičeš na mene, pa meni je mnogo lakše da ti ne kažem. I ja se trudim, moja mama je uvek meni to govorila, meni to stvarno ostalo u pamćenju, šta god da bude, ja sam tu da uvek nađemo rešenje i tako dalje, iako je umela da viče i hahaj na nas, ali nekako mi je to ostalo u glavi. I ja stalno to ponavljam moje ćerke, ajde sin mi je mali još, pa ne znam koliko bi sad baš taj koncept rečenice shvatio, jer ja njoj pred spavanje pričam što god ljubavi daje. Mi ćemo nađemo zajedno rešenje. Ti i ja smo tu. Ne mislim za te strašne stvari, mislim na bilo kakve. Meni je dete pre nekoliko mjeseci došla i rekla, mama, ja moram nešto ti kažem. Mm-hmm. I ja kao, okej. Okay. I ona onako, vidiš da je jako uznemirena. I sada u tom momentu meni kao roditelju ja pomišljam ko zna šta. I ona meni kaže, mnogo mi je teško, moram ovo da ti ispričam, znaš šta se mama desilo, ali ja ne mogu, evo ja već danima ne mogu ti kažem. I ja kao, bobogu, šta se desilo? Ali sad ne reagujem tako, nego sam ja u fazonu ljubavi, kaži slobodno, da ne bih uplašila još više s tom mojom reakcijom. I ona meni kaže, mama, a tek se upisala tada u vrtić, kaže, ja sam slikala nešto u vrtiću i ovako sam držala četkicu i onda je prošla Kata, to je neka njena drugarica vrtića, i ja sam njoj žvrljala njenu omiljenu haljinu, ali mama, ja nisam nikom rekla, ja nisam to ni Kati, ona je svaki dan u toj haljini, ja sam to i žvrljala, ja sam to slučajno. I sad ona kreće tu bujicu plakanja. I sad ja bih mogla da kažem, što bi realno bila moja prva verovatno instinkt reakcija, da kažem, dobro Manja, ajde, molim te, jaka stvar. Ja sam bila tu i stvarno sam se potrudila da razumijem koliko je to strašno za nju. Onda sam shvatila da ona to čuti 5 dana. Ona čuti 5 dana kod roditelja koji neće da burno reaguje. Znači, pazite kako su decu. Ona je mislila da ona uradila nešto strašno. I onda sam rekla, okej, ajde nađemo rješenje ti i ja.
Šta, jel bi bilo s tobom okej da ja pozovem sada vaspitačicu iz vrtića, direktorku vrtića, da je pozovem i da joj ispričamo to, da ti ona kaže da to zaista nije ništa strašno. I ona kaže, pa dobro, okej, a možeš samo ti prvo da joj kažeš da se molim te ne ljuti. Ja kažem, evo, ja ću da joj ispričam sve, da vidiš da se ona neće ljutiti. Ali nisam uradila prvi korak da je ne pitam. Znači, to je ono što sam ja htjela. Mm-hmm. Ja sam prvi korak uradila tako da je pitam da li bi ona sa tim bila okej, jer možda i ne bi bilo okej. Da se ona osjeća sigurno. Tako je, da se osjeća dobro i da znam da mama neće uraditi nešto tako impulsivno, tek tako da sad mama reši. Nego, ajde da vidimo. Ona se mi rekla to u redu. Onda smo došli u vrtić, ona se mi rekla, direktorki vrtića, ona se naravno dala sebi manju na telefon, ona se mi rekla, mogu da je pitam da prenese svim vaspitačicama, da možeš da popričaš u vrtiću na tu temu. Da. Onda sam ja pitala, mogu da kažem to Kati i Katinom tati. Ona kao, ja sutra nisam mama od tog dana bila u vrtiću, oni su sigurno ispitivali ko je Katu i pošto su svi rekli da nisu oni žvredjali, to sam sigurno, oni znaju da sam to bila ja. Sad, pazi, to je takva mala stvar koja je za nju bila tako velika. I ja sam, na primjer, tada imala tu situaciju sa njom i svaki naredni put kada se nešto desilo, gde ona mislila da je nešto nije u redu, tipa, ne znam, banalna stvar, povuče za nokticu, raskrvari prst i ovako drži i neće da mi pokaže jer zna da sam je rekla 100 puta da to ne radi. Ona dođe i kaže, mamo, molim te mi kaže da ćemo opet rešiti zajedno. I meni je to poenta, znači to je suština. To. Ja naravno da poludim kad urade neku glupost, jer kao čovek reagujem i onda sam fuzon, zar moram sad da brišem troset, zar moram sad ovo su iscepali, nije bitno. Ali to će sve proći. Znači, dajte da izgradimo taj odnos poverenja. I ja se stvarno, iskreno kao roditelj, trudim sigurno mnogo i grešim. Ja nisam nikakav ekspert. Ovo sve što pričam zato što sam mnogo razgovarala sa stručnim ljudima i mnogo čitala i tako dalje. Znači, da ne bude da ja ovdje neku svoju pamet prosipam na tu temu, jer nemam tog iskustva u smislu nekih poslovnih u tom smislu. Ali, znači, trudim se da sa njom izgradim taj odnos i da ona meni veruje i da ja njoj verujem i da, na primjer, mogu da sutra budem bezbrižna, da znam ako se nešto desi, da ona zna da će mama i ona će da reše. I da smo tu bez osuđivanja i tako dalje. I da možemo, naravno, ako dete uradi stvarno neku glupost, da treba da se ti nešto popriča, ali ne mora to da bude ono posramljivanje, tipa sram te bilo, kako si mogla, zašto nisi rekla odmah u vrtiću. Isto je banalna stvar bila. Ali, znači, ja verujem da je tu početak svega, pa onda edukacija roditelja, pa onda društvene mreže, pa onda sve, i da to treba da radimo što ranije. I sad uvek kad ja to pričam, uvek mi dođe neko ko mi piše, Aleksandra, ja sam tako pogrešila, imam ne znam, dete mi ima 7-8 godina, ja skroz drugačije radim, jel to može se popravi? Ne znam, nisam nikakav terapeut ili niko ko se bavi tom temom, ali verujem da može. Isto mislim da nikada nije kasno da preokrenemo priču. I to pritom da pričate iskreno. Da. Slušaj, ljubav i mama je pogrešila. Ja sam shvatila da ja sve vrijeme kako s tobom razgovaram, da to nije bilo okej. Okay. I volila bi da sad krenemo iz početka ove neke stvari. Pa možda će trebati više vremena. Ali verujem da može. Nije lako, jer mi smo drugačije živjeli. Mislim, ja sad ne znam kako je tvoje lično iskustvo, ali moje iskustvo je nama mama bila jako stroga. Ona je znao se šta je red, šta. Ja sam volila da pričam s mamom, ali neke stvari ipak nisam govorila. Znači, nisu bile neke prebitne, ali ipak sam imala taj neki mali strah. I okej je da dete ima kao da je roditelj tu ključ i kao, ali ne bih volila da mi dete ima strah da me i nešto kaže. A mnogo je teško da vi ne reagujete kao roditelj kad je nešto stvarno opasno. Moja čerka je stvarno jedan anđelak. Vidjet ćemo kako će biti s Jugom. To drugačije. Ali kada bi uradila neku opasnu stvar, treba i mi da kao roditelj radimo sebi, da ne reagujem instinktivno, tipa šta što si upalio šporet, na primjer. Ne daj Bože. Ali da ne bude to, nego da bude okej. Okay. Ajde popričam. Znaš šta može da se desi kada to? Ali tu se dešava opet druga stvar, da roditelji mnogo, najčešće babi i dede, mešaju to pozitivno roditeljstvo sa popustljivim roditeljstvom. Da, da, da. To nije isto. Da. Znači ja ne popuštam, nego samo se trudim da na drugi način dođemo do toga. Pa sam htjela da kažem da sam imala tu sreću da su moji roditelji bili kao i ti. Znači mm-hmm. ja sam njima mogla sve da kažem, mogla sam sa njima mm-hmm. da razgovaram potpuno otvoreno, ali su se granice znale u smislu ovo se ne radi, toga nema, znači nema ovog, nema ovog, nema onog, ali one stvari koje smeju da se rade, ta lista je bila mnogo duža. Mm-hmm. I ja sam stvarno imala poštovanje prema svojim roditeljima. Ako su oni nešto rekli da ne mogu, da ja ne smem, ja sam to stvarno shvatala zdravo za gotovo, zato što sve sam smela.
ova jedna stvar koja mi je zabranjena, bila mi je zabranjena iz tog i tog razloga, znači oni su meni to objasnili i onda nisam ni imala potrebu da ja sad izlazim iz tog okvira koji su oni postavili. Jasno. Tako da to je ono verovatno si negdje znači... bila takvo dete, jer ja sam bila takvo dete, ja sam bila, meni mama kaže ovo ne, za mene to ne. A moja sestra, na primjer, nije, moj jug nije. Znači ja moje manji sam pokazala jednom u životu štekere i rekla ne. Moj sin i dalje prolazi i govori ne, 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 ne. On to zove ne, ne. Njemu je u fazonu štekere se zove jer je mama milion puta rekla ne. Jer je on bukvalno električar koji ide po kući i želi da u taj štekir i njega ne interesuje moje ne. Da, ima i do... E sad, naravno, meni je to s jedne strane... Karaktera. Tako je. I s jedne strane meni je to super jer ja sam se kao roditelj snašla sa manjom. Vidjet ćemo kako ću sad snaći sa jugom i mislim da ću, da, i već od kad se on rodio, ja prosto i sebe razvijam na jednom dodatnom nivou jer shvatam da na drugi način treba njemu da priđem i da to treba drugačije. I to je tam stvarno, ja sam baš željela da imam deco različitog pola jer sam razmišljala, Bože, koliko ti to bogatstvo da, koliko ti je bogati život kada ti vidiš i kako je sa dečacima, kako je sa devojčicama, kako je s nekim ovakvog karaktera, kako je s nekim ovakvog karaktera. Znači prosto i ti moraš da vežbaš i ti napreduješ kao roditelj. Tako i nekim je. Danima me, verujte mi, dovde tog napredovanja. Ja sam pozorno želim da napredujem. Da se bude prelako, ne mogu. Ali većinu vremena sam u fazonu da je to okej. Okay. I da negde, mislim, to mi je što mi je i da sad da ja treba da tražim najbolji način. Tako da nije lako definitivno u ovo vreme biti roditelj, ali... Dobar smo pravac uhvatili zato što ti sa tvojim učenjem i edukacijama koje si prikupila i svojim kanalom i mi koji želimo definitivno da edukujemo ne samo roditelje nego i decu i da to sve zajedno spakujemo jedan paket da sa ciljem da konačno imamo medijski pismene ljude koji će pravilno da koriste sve kanale komunikacije. Dobro je što smo se udružili i dobro je što kažem ti, uhvatili smo dobar pravac. Mislim da smo na putu da uradimo jednu jako dobru i jako veliku stvar. Utabali smo odličan put. Započeli smo ovu priču u dobrom pravcu, jer mislim da to možemo sad i kad se snimanje završi da nastavimo upravo u tom pravcu, zato što roditeljstvo je bitno, bitne su edukacije, bitne su nam deca, ti si skroz u tom domenu. Spominješ da si išla na edukacije, znači rado ćemo iskoristiti znanje koje si ti prikupila, jer nam je važno da na kraju krajeva sve ovo što radimo ima neki odjek. Jasno. Ali da to zaista se implementira, sve to što o čemu mi pričamo, da stvarno pokažemo ljudima i fizički ako treba kako da se zaštite i kako da zaštite decu i da cijela ova priča na kraju dobije smisao. I da iskoristimo najbolje od interneta, da se zaštitimo od onoga što je negde opasnost. Hvala ti stvarno još jednom i na pozivu i na prilici da budem generalno deo vašeg tima. Hvala tebi što si pričala sa mnom, prijao mi ovaj razgovor. Također. I radujem se da našoj budućoj saradnji i da kada nešto od svega ovoga što smo spomenuli ostvarimo, da se opet sastanemo, da opet prodiskutujemo na tu temu i vidimo gde smo i gde želimo da budemo kao vrlo što smo rado. Sad. Vrlo rado, radujem se, hvala ti. Hvala ti. To je bilo to za danas. Pratili ste još jednu epizodu Bezbedne priče. Ja vas pozivam da do sljedeće epizode zapratite nas na društvenim mrežama i Alex obavezno i da ispratite šta se to dešavalo u našim prethodnim podcastima i da definitivno postanete član našeg centra. Vidimo se.